Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim sok od limuna. Evo šta je potrebno. Kilogram limuna, 3 pomoranđe, 1 grejp, 10 limuntusa i 4 kilograma šećera i 4 litre vode. Sodu bikarbonu sam rastvorila u vodi i potopila sam voće i stajalo je sat vremena. Posle toga sam dobro isprala. Polovinu od pripremljene količine limuna poljuštim. I isečem na parčiće da bi lakše mogla da meljem. Drugu polovinu od pripremljene količine samo isečem na 4 dela. Pomoranđe i grejpfrut ću takođe oljuštiti. Iseći ću isto na četvrtine da bi bilo lakše za mlevenje. Što bolje ih oljuštite, skinite ovo belo da ne bi bila previše gorko. Pripremljeno voće samljem na mašini za mlevenje mesa. Samleveno voće dodajem u posudu u koju ću moći da dodam 4 litre vode. U mleveno voće dodajem 10 limuntusa ili 100 grama. Četiri litre vode. Sve lepo izmešam, pokrijem i ostavim da stoji 24 sata. Prošlo je 24 sata i sada ću procediti sok. Stavila sam cediljku preko duplu gazu. I kroz to ću procediti. U proceđen sok dodat ću 4 kg šećera. Dobro ću izmešati. I ostavim još 24 sata da stoji uz povremeno mešanje. Sok je gotov, još je preostalo da ga sipam u flašu. Od pripremljene količine voća dobila sam 8 litara soka, to jest sirupa. Pratite naš kanal Njam Njam, vidjet ćete još mnogo sjajnih recepata.